Pozdrav ljudi, Marin Marić ovde i kao što vidite danas sam namestio jedan eto znači sliku, uradio sam preko kompjutera. Shvatio sam lozinku i ulogovao sam se lepo sve kako treba, uradio sam svoje ime, Marin Show TV. Mada malo je bilo zezato zato što nisam radio sam otprilike 15 minuta jer oko ono sam teo TV i TV da stavim da zadnju, onako zadnju sliku. Nisam teo da stavim na prezime i to sam pokušavao milion puta, znači i nije teo da radi pa sam morao na prezime jer nisam znao šta će da bude od toga. Da ne bude odvojeno, ali eto, nije ispalo odvojeno, našao sam sliku koju sam našao pre 3 meseca, znači gledao sam ukupce sam nemam za kanal koji sam želeo da napravim i koji sam napravio evo, preko tableta, sad preko kompjutera. I eto, tako, uradio sam sve. Sada očekujte od mene gameplaye, vidjet ću oko Robloxa da igramo neke igre, da instaliram bandike, jer možda mi Roblox neće bugovati kad budem snimao ovaj Roblox. Tako da, eto napravio sam, imam i sliku tu, tako da nisam očekivao da će se ovo desiti. Mislio sam sad ono, gotovo je, bolje da napravim drugi kanal, ali će biti zeznuto zato što nije lako napraviti kanal i dovući oni što su ti dali subscribe, ali eto, ipak sam uspio da napravim džaba novi kanal jer sam sve video snimke iz tablete izbrisao. Mislim, izbrisao sam sve to, evo sad ću vam, pošto mogu spinu što da radim sad, pokazat ću vam, eto, vidite, sam na kompjuteru to uradio, eto, kao što vidite, eto ga Marin Show TV, vidite. A ovdje, e sad ne znam, ali hejteri, ne znam zašto, ali to je samo vaš problem, kao što vidite za ovaj ovdje crtež što sam radio, pošto mi brat opet spavao, ja nisam mogao da, nisam mogao, morao sam čutati. Aj, bio mi telefon na punjaču, pa sam odlučio da... čekajte, otkrili smo načine za poboljšavanje, dobro. Mislim, ovo je moj brat baš za hejter, nisam ja to, što im briga, i moj brat sebi. Sam sebi, tako da mu neću dati više koristi što daje sebi like. Tako da, eto, to je to što ti će vidjeti ovo video snimka. E sad ću ja, sad ono posle ovog video snimka ću imati jednu Roblox epizodu. Roblox mi je ovako world i I wanted watch fire, djeca se tekuju me, to mi je omiljena igrica. I o Roblox, ovako ima puno zanimljivih igara. Tako da ću to sada, eto, da snimim. Vidimo se, ćao!